Kukuruz je najzastupljenija ratarska kultura u našoj zemlji, kultura od koje može se reći da najviše zavise srpski ratari. Zato se čini da će im ova sezona doneti brojne glavobolje, jer kukuruz usled nedostatka vlage u zemljištu tokom juna i jula, u periodu kada mu je to bilo najpotrebnije, nije dobro poneo rod. Naime, nedostatak padavina u periodu metličenja i tropske temperature prouzrokovale su lošiju oplodnju, pa je opravdana bojazan da ćemo na jesen imati rekordno niske prinose kukuruza. Suncokret se malo bolje drži, ali daleko je i to od idealnog. Na sreću, ozime kulture su dobro prošle, pšenica koja je do pre 10 godina služila čisto za plodored imala je iznad prosečne prinose, danas je postala profitabilna kultura, ali ratari u konstantnom traganju za zaradom od pre par godina počeli su da seju uljanu repicu na svojim parcelama. Ispočetka se činilo da to rade samo kako bi zadovoljili znatiželju i tako reći igrali se sa novom kulturom, međutim ove sezone upravo je uljana repica donela mnogo osmeha ratarima širom Vojvodine. Jedan od njih je i gospodin Žolt Bičkej iz mesta Orom kraj Kanjiče. To je na ovaj atar i uopšte u Vojvodini nova. Pa to je došlo je vreme da moramo na više stranu da pravimo proizvodnju. Preko 20 godina sam proizvodio i soju za sebe, ali promjena vreme, suša, ovdje smo mi na visini malo više i bez livanja ne možemo da proizvodimo više soju. A na čudo, ovo uljana repica je kao divlja biljka, mnogo bolje prenosi sušu. Jednostavno, ja čudim, preko zime jako malo padavina smo imali i evo, stigli smo do 25 metara po jutru, a od čega je primio toliko vlagu, da to izgura toliko seme, neverovatno. Prvo na što treba skrenuti pažnju u vezi sa uljanom repicom jeste da ovo nije jeftina kultura za ulaganje. Svake godine imamo neki novi ili zimu, ili setva, nema toliko vlaga, rizično je posijati, da li će da iznikne, ako velika padavina dolazi, onda kao beton neće da izađe. Znači, ima dosta mnogo ulaganje, treba dati dosta veštaka, 200 kila pred setve i kad počinje rast u proljeće, još 200 kila ili amonijuma ili azota, nešto da čekamo rod. Također treba biti obazriv odmah posle setve, jer je to jedan od najkritičnijih perioda za njen razvitak. Moramo pratiti odmah posle setve kad nikne. Imaju te takozvane repcine buve koji odmah na početak ugrize i hoće da uništi. Znači, mnogo vreme moramo da pratimo svaki dan izaći da li je pojavilo, kako je pojavilo, koja buba je pojavilo i moramo da pruskamo onda odmah. Idealan period za setvu jeste prva dekada septembra. Ipak, žolt je prošle godine zakasnio sa setvom, ali to se uopšte nije odrazilo na prinosi. Prošle godine smo malo čekali, nismo hteli mnogo košta i seme, deklarirana sema i 2-3 nedelja smo kasnije, bili smo blizu oktobra. I hvala Bogu da zima nije bilo toliko hladno i dobro je izniklo. Gurao koren, kako ovi kaže stručnjaci, da bude centimetar prešnik, da to izdrži zimu. Naš domaćin je zadivljen činjenicom kako je uljana repica pregurala najstresnije periode, to jest pozne prolećne mrazeve. Baš kod uljane repice je došlo, počelo da cveta kad smo jedno jutro probudili i merili smo minus 6 stepeni i onda malo kao da je slomio ovako lišće i
i plašili smo da će da utiče na rod, ali hvala Bogu da je to izgurao. Vaga je pokazala na kraju da su žoltovi strahovi bili neopravdani. Ja sam zadovoljan, imao sam 18 jutara, prosek je 24-25 metara na jutru. Ja mogu da kažem da sam prezadovoljan sa rodom. A odlične prinose ispratila je i dobra otkupna cena. Ima na to ima sad za rad. Ako računamo minimalno 60 dinara, mada je išlo i malo gore, a još nema kraj cene, to sve zavisi od potražnja i ja kažem da je to je dobar. Stoga ovaj ratar smatra da nema potrebe za lagerovanjem uljane repice i čekanjem nekih viših cena, jer je i cena u žetvi izuzetno profitabilna. Ne verujem da isplati da skladištimo, moramo da selektiramo od smeća i jedno sam imao priliku, stavio sam gore na tavan i čekao sam bolju cenu i iduće godine sam imao gubitak. Bilo manja cena nego kad je bio sezon. Žolt inače ima i veliku farmu svinja, posao na kom kaže da trenutno ima velike gubitke, čak 5000 po tovljeniku. Počeo je i da smanjuje kapacitete jer ističe da je svinjarstvo danas krajnje neisplativ posao. Jedino što ga i dalje drži jeste duga tradicija njegove porodice u ovoj proizvodnji. A upravo zarada od uljane repice pokriće sve gubitke koje je ostvario i taj novac će obezbediti da se pregura ova teška godina. Zato savjetuje ratare da u svoj plodored obavezno uvrste ovu kulturu, veruje da je to danas jedna od najsigurnijih investicija u svetu ratarstva.